Turistički aranžmani za jul i avgust su znatno jeftiniji u odnosu na prethodnu godinu, tako da putovati mogu i oni koji do sada nisu bili u mogućnosti. Hotelijeri u svim vodećim letovalištima nude brojne popuste, zbog čega naše turističke agencije obaraju cene aranžmana. Ipak, omiljena destinacija Valjevaca je Grčka, kaže direktor agencije Aska Rade Dragojlović. Naravno, mi se uvek trudimo da pronađemo najbolji odnos cene i kvaliteta usluga. U ovom trenutku svakako bi mogli da izdvojimo nešto iz tog paketa ponude u posljednjem trenutku. Evo deo iz ponude, recimo najpori. Od 5. avgusta cena kompleta, smeštaj, prevoz, viza i osiguranje košta 180 eura po osobi. Tu je paralija, tu je leptokarija po sličnoj ceni, zatim pevkohori. Veoma popularno letovalište za nas ove godine bilo je traženo, to je Stavros. Tu cene krajem avgusta su negde 120 eura za ceo taj paket. Turistička sezona je znatno lošija nego ranije, tako da se hotelijeri na različite načine dovijaju da privuku turiste. Posebno su interesantna porodična putovanja sa besplatnim smeštajem za decu. Postoji jedna akcija porodičnih putovanja kada je u pitanju Tunis. Tu cena usluge na bazi all inkluziva, što znači sve uključeno u cenu, za dve osobe košta 969 eura sa avioprevozom i što je jako bitno, aviotaksa ulazi u ovu cenu, pošto ona često je jedan ograničavajući faktor kada su putovanja avio u pitanju. Agencije nude mogućnosti plaćanja u više rata, tako da je ovo prava prilika da priuštite sebi, bar na kraju sezone, jeftini kvalitetan odmor.